U narednim minutima jutarnjeg programa upoznaćete najuspešnije mlade naučnike Srbije. Sa nama je jutro samo troje od njih, 75, a kada saberemo sve njihove medalje, rezultat je 107 medalja koje su osvojili samo prošle godine. Sa nama su Natalija Nikolić, koja je sada prva godina studija arhitekture, i dva momka, Filip Bojković i Uroš Poleksić, učenici Matematičke gimnazije u Beogradu. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, Natalija, prvo ćemo od tebe. Naravno, čestitamo vam od srca na svim medaljama. Ti si prošle godine se takmičila. Tada si bila učenica 4. razreda gimnazije Takovski ustanak iz Gornjeg Milanovca, a osvojila si srebrnu medalju na Evropskoj geografskoj olimpijadi. Kako je bilo? Da li je bilo teško? Da li je bilo očekivano? Pa iskreno očekivala sam uspeh, ne toliki baš, ali generalno išla sam sa ciljem da ostvarim nešto. Sam koncept takmičenja je zahtevan jer se sastoji iz 3 testa. Terenski, multimedijalni i pisani test, ali u principu ništa nije teško kada nešto volite. Umeđu vremenu si upisala arhitekturu, pa me interesuje kako arhitektura posle ovako sjajnog uspeha iz geografije. Ideja za upisivanje arhitekture je došla poprilično spontano, jer ja nisam bila sigurna do 4. godine šta ću tačno upisati, a nisam bila 100% sigurna da želim baš da se bavim geografijom. U celoj srednjoj i osnovnoj školi sam išla na dosta takmičenja iz raznih oblasti i onda me dosta toga zanimalo. Arhitektura mi delovala zanimljivo, tehnički fakultet i primenjena umetnost. I nisam se pokajala. Nisi se pokajala, to je važno. Filipe, evo, pročitat ću deo onoga što si ti dobio kao nagrade, a spisak je podugačak. Svetska olimpijada iz informatike, bronzana medalja. Balkanska olimpijada iz informatike, bronzana medalja. Međunarodno takmičenje iz primenjene fizike, srebrna. Međunarodni turnir u matematičkom modeliranju, srebrno. Internacionalni jesenski turnir iz informatike, takođe srebrna medalja. Rumunski master iz informatike, bronzana medalja. Filipe, koliko sati dnevno radiš i učiš? Pa ne znam, stvarno ne vodim evidenciju o tome. Još uvijek mi to nije posao, tako da radim kad hoću, koliko hoću. To je prosto uživanje u slobodno vreme. A koliko je potrebno rada da bi se postigao ovakav uspeh? Pa ne znam. To predanost ili rad? Da li se ti, da kažem... Pa potrebno je istrajnost. Ne treba lako odustajati. To su u zbiru možda i 1000 sati, stvarno ne znam. Ali ovako, na nivou jednog dana to nije ništa. I šta ti kažu drugari? Šta ti kažu rođaci, prijatelji? Pa, svi su stvarno zadovoljni, iskreno mi čestitaju na svim uspesima i raduju se kad ja odem na neko takmičenje. Da. Evo, Uroša, ti si takođe učenik Matematičke gimnazije, a osvojio si sjajne uspehe u oblasti hemije. Čime se ti to baviš u oblasti hemije? Pa, konkretno, Međunarodna hemijska olimpijada je takmičenje koje se sastoji iz 2 dela. Jedan deo je eksperimentalni, drugi je teorijski. U eksperimentalnom delu postoji jako puno zanimljivih ogleda, zahteva prosto laboratorijske tehnike da takmičari posjeduju. I mislim da je to jako zanimljiv i lep deo na takmičenju da se vidi. Međutim, ove godine olimpijada bila u online formatu, pa nažalost toga nije bilo. A takođe postoji teorijski deo koji je, ja bih rekao, zahtevniji deo takmičenja, jer stvarno obuhvata sve oblasti hemije. Bukvalno bilo koji zadaci iz oblasti hemije mogu da dođu na teorijskom delu takmičenja, tako da to zaista zahteva veliku pripremu, veliko odricanje i stvarno dosta vremena. A ti više voliš, kao što smo rekli, praktični deo, je li? Pa da, ali uživam i u teorijskom delu podjednako. Da li je možda plan da postaneš naučnik u ovoj oblasti? Pa ja svakako nadalje planiram da se bavim hemijom, međutim nisam siguran da li ću nakon fakulteta ostati u nauci. Za sad je rano da o tome govorim. Dobro. Natalija, kako si ti uspela da pomiriš arhitekturu i geografiju? Da li ti možda u nekom trenutku bilo žao što se ipak nisi opredelila i za geografiju? Meni je potpuno neočekivano bilo to kada sam otišla na arhitektonski fakultet. Dosta se prepliću te 2 oblasti. Prvenstveno izbor lokacije, okolnosti, sredine i tako dalje. A i zanimljivo je što na određenim predmetima imam priliku da razvijam koncepte koji su povezani direktno sa geografijom, kartografijom, pa sam našla nekako sponu između ta 2 i... Pa lepo. A da li si nastavila da se takmičiš na akademskim studijama? Za sada ne, jer prva godina je poprilično zahtevna na arhitektonskom fakultetu. Imamo veliki broj predmeta, ali verujem da će biti u narednim godinama studija.
Da. Filipe, koji su tvoji planovi? Šta nisi osvojio, a želiš da osvojiš? Pa to ćemo tek da vidimo, duga je godina. Tek ova svetska informatička olimpijada je tek u septembru, tako da... Pa šta možeš da kažeš za sebe? Da li si bolji matematičar, informatičar? Pa definitivno sam bolji informatičar, ali to više i volim, tako da nije ni čudo. Aha, a Uroš, a ti? Hemičar ili matematičar? Pa hemičar. Mislim, volim i matematiku, ali hemija je ona za što sam se opredelio definitivno. Da. Evo, imamo i podatak da vas je nagradila Fondacija 1 od 100, pa nas interesuje koliko znači ta podrška mladim ljudima koji vole da uče, koji vole da napreduju i da se takmiče. Smatram da naši uspesi generalno nisu toliko propraćeni, pa je jako važno da postoji neko ko će ispratiti naše uspehe i na pravi način uspeti da nagradi i da podrži te naše uspehe. Da li ste dobili posle toga, da kažemo, dodatna krila da se još bavite više naukom i da još češće možda učestvujete na nekim takmičenjima? Da, svakako, svaki vid podrške je važan, je li? Šta ti kažeš, Filipe? Pa da, tako je. Svaki vid podrške je stvarno jako bitan. Zato što je bitno da mislim da se to medijski proprati i da se čuje za sve te mlade ljude. Tako da sam za to veoma zahvalan fondaciji. Evo, ti si bio u jutarnjem programu nekoliko puta, dakle, rado dolaziš kod nas, je li tako? Da. A Uroše, ti? Pa ja bih se također složio sa njima. Bitno je da se to medijski proprati, da prosto se o tome priča i više, da prosto imamo svest o tome, koliko to zapravo znači. Fondacije? Pa da, svakako mislim da zahvaljujući podrški fondacije mi napredujemo i prosto pomaže nam to da se nekako prikažemo svoje rezultate i uspehe i zahvaljujući njima danas gostujemo u jutarnjem programu, tako da stvarno smo zahvalni zbog toga. Da. Želimo vam mnogo uspeha i mnogo medalja, da nam dođete ponovo, naravno da se pohvalite sa svojim postignućima. Hvala mnogo što ste tako dobri, vredni, pametni, lepi i što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala vam. Hvala puno.